Kraljevska vinarija u Topoli jedna je od najstarijih u Srbiji. Na njenu rekonstrukciju se čekalo preko pola veka. Ovih dana radovi su započeti i odvijaće se fazno, a projekat potpune rekonstrukcije i uređenja celokupnog prostora koštaće preko 1 milion evra. Na rekonstrukciju Kraljeve vinarije u Topoli čekalo se 80 godina, a radovi koji su otpočeli vredni su preko 1 milion evra i izvodit će se u nekoliko faza. Prvo je istorijska stvar, ne samo za Topolu, već za čitavu Srbiju. Ovde će biti na ovom prostoru, znači da je Kraljeva vinarija u Topoli kao deo zadužbine kralja Petra I. bit će i muzej vinarstva u Srbiji. Takav muzej ne postoji i on će biti prvi takav u Srbiji, plus ovde je udruženje vinara Šumadije, da kažem, njihovo predstavništvo. I ono što je za mene najvažnije, to je da će to negde leta sledeće godine ovde biti uloženo ukupno u dve faze, znači oko 1.600.000 evra. Prva faza je oko 1.200.000 evra, ovo što sada možete da snimite i vašom kamerom, to su građevinski radovi, kompletno u objekte, znači građevinski će biti uloženo oko 1.200.000 evra, plus imamo negde oko 400.000 evra, a to je kasnije uređenje, već sam pomenuo, muzeja vinarstva, ovde će biti otvoreni moderni restorani, kafe i svi prateći sadržaj, bit će ovde i parterno uređenje i ideja je takođe da sa Belom crkvom na Oplincu spojimo jednom lepom pešačkom stazom, da svi gosti, posetioci koji dođu ovde uživaju ovim lepotama i da mogu da se pešice dođu do Bele crkve na Oplincu. Upravnik zadužbine istakao je značaj ovog projekta jer je čitav ovaj kompleks pod zaštitom države. Samim tim i tokom radova se mora obratiti posebna pažnja na svaki detalj. Sama vinarija počinje da živi jednim sasvim novim životom. U sklopu vinarije bit će ponuđene nove turističke ponude, bit će otvorena nova muzejske prostorije, bit će otvoren nov restoran, takođe uredit će se i sama okolina vinarije, a što se tiče samog turizma, ovo će zaista postati ono što je od uvek trebalo da bude, znači jedan pravi centar vinskog turizma. Nadamo se da će odavde sa Oplenca kretati sve vinske ture, prvo po Šumadi, a onda i po celoj Srbiji. Ovih godina, znači posle korone, imamo veliki broj povećanih stranih turista koji su jako zainteresovani za taj sam enološki turizam, tako da je sama rekonstrukcija jedan ključan moment zapravo za istoriju, ne samo vinarije i zadužbe, nego uopšte za istoriju celog ovog ovde kraja. Što se tiče same turističke ponude, bit će novih zapošljavanja ljudi, samim tim što će se otvarati nova radna mesta, a što se tiče same vinarije, proširit će se novi kapaciteti, omogućit će se da se i kasnije i bolje rade naši proizvodi i naša vina. Rekonstrukciju vinarije finansira Evropska unija i GIZ, a izvođač radova je ATP Inženjering. A u nastavku dnevnog...